ali dobro. Ajmo na temu o kojoj svi pričaju. Osamnaestog septembra navršava se tačno 13 godina od smrti Margete Stefanović, članice legendarne rock grupe Katarina Velika. U znak sećanja na čuvenu heroinu, časopis Nedeljnik u prošlom broju objavio je tekst o njenom životu, na koji su već sledećeg dana stigli demanti sa tvrdnjom da je tekst neistinit, sagovornica u tekstu nepostojeća ličnost. Zašto bi bilo ko izmislio priču o žene koja više nije sa nama i time doveo u pitanje svoj i kredibilitet časopisa za koji radi i da li u tekstu ima neistina? Tema je o kojoj danas razgovaramo sa Miljanom Nešković, ona je autorka tog teksta, i sa Dušanom Vesićem. On za sebe kaže da je promoter rock kulture, i to zaista i jeste. Jedno je od ljudi koji su na tekst postali demanti. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. I nekako mi se čini da u poslednje, ali hajde, nije ni u poslednje vreme, uvek je tako bilo. Dakle, kada nekog velikog više nema, onda kada rođendan bi trebalo da bude ili kada je godišnjica smrti, setimo se da pravimo priče, misije, podsjećanja i nekako da probamo da damo doprinos da se i dalje ta osoba pamti. E, kada kažemo Margita, jedni kažu vrhunska umetnica, pijanistkinja, žena koja je obeležila jedno vreme u muzici, a vi kažete šta? Margita je posebna bila zato što... Margita je nešto što simboliše našu generaciju na svoj način, nešto što simboliše taj Beograd, te jedne srednje klase koja je izrasla posle rata i napravila sve one neke lepe stvari, kao što su televizija, kao što su Pokret nesvrstanih, kao što je Atelje 212, kao što je, ne znam, koncert Louis Armstronga. To je bio taj neki Beograd koji bi bio predstavljen najpre kroz njenog oca, čuvenog Slava Ljuba Stefanovića Ravasija, televizijskog reditelja i osnivača Prve srpske televizije, a potom i kroz njegovu čerku Margitu, klavijaturistkinju grupe Katarina Velika, pijanistkinju i svašta nešto još. A vi ste onda... Iz teksta koji je 27. augusta objavio Nedeljnik. A vi ste onda, koleginice, napisali tekst, odnosno celu priču, koji je u stvari urađen na koji način? U formi intervjua? To je tekst koji je urađen na osnovu intervjua. Dakle, intervju koji je jednostavno predstavljen u formi teksta. Ali je zapravo intervju sa sagovornicom koja je imala priliku da razgovara sa Margitom Stefanović. U jednom periodu, zapravo među poslednjima, je imala priliku da razgovara sa njom, pošto je vodila intervju sa njom koji nije klasičan novinarski intervju, već je bila reč o jednom... Diplomskom radu? Ne, nije diplomskom radu. Ona je pripremala maturski rad, imala je za temu EKV i rock'n'roll i igrom slučaja uspela je da dođe do Margite Stefanović. Postoje ljudi koji su je sa njom povezali. Jednostavno, kao takva, bila je bitna i zanimljiva, jer je zaista poslednje nju intervjuisala. Ja nemam informaciju da je niko posle toga vodio razgovor sa Margitom Stefanović, koji je u formi intervjua, dakle intervju, da jedna osoba sedi, postavlja pitanje, da druga osoba sedi i odgovara na ta pitanja. Intervju nije isključivo novinarska kategorija. Pa očekivala sam reakcije, samo što mi nije jasno. Mislim, zaista nisam očekivala da će nekome da padne na pamet ideja da je sagovornica izmišljena i da sagovornica ne postoji. Ja zaista ne znam odakle ta ideja. Potpuno mi je nejasno. Reč je o devojci koja se zove Ivana Borić. Reč je o devojci koja se zove Ivana Borić, koja je razgovarala sa Margitom, koja ni u jednom trenutku nasamo nije ostala sa Margitom, koja je sa Margitom provela celo jedno popodne. Je napravila fotografiju neku sa Margitom? Nije napravila fotografiju, ona je imala dogovor sa njom. Tada nisu postojali mobilni telefoni koji prave fotografije tako kao danas, da je to tako jednostavno. Ali kad dođete kod svog idola, da imate tu čast da napravite intervju, onda verujem da se svi fotografišu sa ljudima sa kojima... To je pitanje koje sam i ja postavila. Ona mi je rekla u intervju kako stvari nisu bile baš tako jednostavne. Ona je čak imala i dogovor sa Margitom da se ponovo nađu, kako bi Margita njoj dala neki materijal koji bi njoj mogao da bude zanimljiv za maturski rad,
ali su Ivan i prosto roditelji u tom trenutku rekli da ne bi trebalo da se nađe sa njom. Ivana je nju srela ili su ih povezali? Ne, nikako, nikako. Kakva je priča? Dakle, pošto se tu spori i ima dosta sad polemike, šta se tu u stvari desilo? A desilo se šta? Desilo se da je jedna maturantkinja poželjela da radi maturski rad na temu rock'n'rolla, prvenstveno s akcentom na EKV, da je preko porodičnih prijatelja poznavala Baby Doll, sa kojom koju je pozvala i rekla joj kako bi voljela da razgovara sa nekim ljudima koji bi mogli da joj daju informacije iz prve ruke. Oni su se našli, dakle Baby Doll i još nekoliko ljudi koje zaista ne bih imenovala jer ne moram, prosto nisam dužna i to je moje pravo da ne govorim imena svih. Oni su se našli, prvo su pozvali Firčija koji u tom trenutku bio u Njujorku. Firčija iz nekog razloga nije mogao da razgovara i onda su rešili da pronađu Margitu. Baby Doll je moju sagovornicu prema informacijama koje sam ja dobila u intervju. Upoznala sa svojim prijateljem za kog je bila sigurna da će moći da je odvede do Margite. To je reči o nekom slikaru, je li tako? Koji jednostavno ne bi želao da se, da se njegovo ime provlači po javnosti, što je apsolutno njegovo pravo i moje pravo da štitim izvore. Ne razumem, ali što se vama tačno nije dopalo? Celu tu priču. Što se vama nije dopalo ono što bih htela, u ovom tekstu? Ono što bih samo htela, izvini što, što te prekidam, ono što bih samo htela da kažem. Vremena, dakle, reč je o intervju koji je urađen na jedan klasičan način. Dakle, ja sam čula za priču, bila mi je interesantna. Ona je u tom trenutku išla u Petu beogradsku gimnaziju u kojoj se zaista veliki procenat maturanata u tom trenutku koji je veliki procenat maturanata u tom trenutku slušao EKV, jednostavno voleli su EKV, svi su imali neku svoju sliku o toj grupi. Ona je prosto tamo otišla kao na neki način predstavnik svoje generacije. Imala je brdo pitanja koje je čula i po školi, svi su imali nešto. I to je meni bio jedan jednostavno zanimljiv susret upravo zbog toga. Šta se vama nije dopalo? Šta vi zamerate ovom intervju kao dobar poznavalac prilika u Ti da pričaš mesto meni, nego ću ja da pričam. Ne, ne, evo vi ćete sada da pričam. Absolutno vi. Pričati i nešto. Šta mi se nije dopalo? Znaš, mi smo kao narod imali neku, prvo nekakvu tradiciju da ne udaramo na žene i decu. Onda to više nije dosta, nego sad stavimo ovako ruke u septičku jamu i onda vršimo obdukciju mrčih žena. Znači, to je vršimo nestručno i neprofesionalno krajnje. Znači, šta mi se nije dopalo? Nije mi se dopalo prvo to. Nije mi se dopao što sam našao unutra 15 krupnih laža. Koje? Znači, ne jedno, dve, tri, pet, 15. Znači, što je previše za jedan tekst, bilo kako da je on nastao. To je previše. To je u koliziji sa članom 9 zakona o javnom informisanju koji kaže da bi taj novinar koji nešto to radi kao, treba da proveri maksimalno ove informacije koje je dobio. To ako ih je dobio u tako nekim sumljivim i delikatnim okolnostima kao što su ove. A sa kim da ih proveri? Pa, s kim? Bilo s kim? Sa mnom. Evo, sa knjigu, sa mnom. Evo knjige. Evo, danas sam u knjigu da vam pokažem. Koje sve to ima? Koje ima otpusna lista? Da, koju je pisala Lidija Nikolić, inače jedina biografija. Sve jedno. Ali kako da znamo da je i to istina? Znači što ima unutra otpusna lista sa infektivne klinike. Gdje piše, onda je nastupila smrt, znaš šta je otpusna lista sa infektivne klinike. Znači, hoćemo da sumnjamo i u dokumenta. Ako ćemo sumnjamo i u dokumenta, važi, onda je sve tačno. Znači, Magi nije umrla na infektivnoj klinici, moj ko zna gde. To je jedna od neistina u tekstu. Dakle, šta su oni napisali? Ja se slažem da niko ne treba bude nedodirljiv. Znači, nije tokom fizičkog života, ni posle života. Znači, svakom ono što mu pripada. Ali sam apsolutno protiv da se flagrantno laže ljudima koji su mrtvi i koji ne mogu ništa da kažu svoju odbranu. Apsolutno sam protiv. Evo sad, od tih 15, kazat ću samo jednu. Ja dok sam živ, ja ne bi mogu da napišem da je neko koji je umro pre 12 godina, 13, da je navuko sve ljude iz benda na heroin.
Znači, tamo piše u tom tekstu doslovce da je Margita navukla sve članove benda na heroin. Najnormalnije. Znači, to je jedna optužba koja je, potpuno bolestna. Pričamo, znaš, čak i da je to istina, to ne možeš tako da napišeš, tako, znaš to. A otkud od nas? Je li to zaista tako piše ili je to istina sagovornik ili kako da? Pokazat ćemo i taj broj nedeljnika. Nemoj, to je... To je video intervju. Ona je spavala sa svima, sa svim članovima benda. Čak i sa onima koji su možda bili homoseksualci. Znaš, to su nevjerovatne stvari. Ne možeš tako da pišeš o nekome. Znaš, čak i da je to istina. Misli, kako možda znaš da je istina? Šta ćeš na sudu, kad ti izvedem na sud, šta ćeš da radiš? Dobro, kako vi znate da nije? Da li ja mogu da kažem da reći? Pa ne možete, pa gde misli? Ne, ali misli, hoću da vam kažem, to su stvari koje nisu... Kada nje nema... To je sramota. Da, samo je stvar etike, da li ćete pisati o tome ili ne. Da tako nešto napišeš i da ono mrtvo ladno dođeš tu da se slikaš kao da si ne znam kakva zvezda. A mislim... Znaš... Gospodine Vesiću, o čemu vi govorite? Poštovani gledalci televizije Pink, mislim, imate fenomenalnu priliku da vidite najveću lažljivicu srpskog vojna. E, ovako, sada, mislim, sada je stvarno dosta, pošto ste, kao prvo, pokrenuli ste internet lavinu. Ja sam ovde došla da bih objašnjavala na neki način da je nebo plavo. Možete, molim vas, da me ne prekidate, zato što neću da učestvujem u takvom razlogu. Hladno nazvali Margitu ubicom, kako vas nije sramo? Apsolutno, kao prvo. I dalje vas apsolutno nije sramo. Kao prvo, ukoliko vam se neki intervju ne dopada, vi imate pravo da date demanti na sagovornika. Vi nemate pravo da napišete za nekoga navukao ceo band na heroin. Nemate pravo da to napišete, čak i da imate dokaze. Kao prvo, vi se sada koristite jednim vrlo podmuklim metodama. Jednim vrlo podmuklim metodama. Nema ništa podmuklije od tebe. Vi ste, kao prvo, zbog čega smo se našli ovde? Molim ti da ti kažem nešto. 15 krupnih laži sam ti našao ovde, ti ni jednu ne demantuješ. Ja ne mogu da vodim razgovor ovako. Ajde, da dopustimo koleginicu. Ja zaista ne mogu da vodim razgovor ovako, niti planiram. Dakle, ono zbog čega sam ja ovde došla. Gospodin Dušan Vesić je pre svega kontaktirao našu redakciju jer je rekao kako želi da da demanti. Mi smo mu rekli kako to nije nikakav problem. Prema zakonu, demanti se pošalje na adresu redakcije i sačeka se da on izađe u sledećem štampanom izdanju. Gospodin Dušan Vesić to nije uradio. On je to odmah objavio na svojim društvenim mrežama i nakon toga je napravio čitavu polemiku oko toga zbog čega mi to nismo objavili. Mi to u tom trenutku ne možemo dobijemo jer ste vi to, gospodine, objavili na svom Facebook profilu. Mi nemamo apsolutno nikakav problem sa tim da se neko ne slaže sa nekim sagovornikom ili bilo šta. Vi ste kao prvo, molim vas, nemojte da me prekidate. Zato što sam znao da vi to nećete objaviti. To nije tačno. To nije tačno. Kao prvo, vi ste na svom profilu napisali, molim vas da mi pomognete da zatrpamo nedeljnik. Jeste me razvlačio me zamenik glavnog urednika, me razvlačio, ja objavit ćemo, pa ne znam, vidjet ćemo, pa ono. A ja sam dao vrlo ljubaznu i korektnu ponudu da napišu samo jednu rečenicu, ne mora čak mi da objave demanti, napišu da su načinili uređivački promašaj. To se svakome događa, to se događa na televizijama, na radijima, u novinama, to se događa svim medijima. Svakom se nekad to desi, to se dešava i meni dok sam radio u novinama i da tu stavimo tačku. Nastavite vi kolegice. Da nastavim ja, da. Ne, ona da. Ono zbog čega sam ja došla, jeste, vi ste pokrenuli internet lavinu na nedeljnik na osnovu jedne neistine. Vi ste napisali, molim vas da mi pomognete da zatrpamo nedeljnik svim oblicima uvrede i pritisaka kako bi objavili tekst la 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 u nastavku. Zašto ste izmislili Ivanu Borić? Zašto ste izmislili taj intervju? Da biste prodali novine? Strašno. Ivana Borić nije izmišljena i vi to znate. U tekstu koji ste, dakle, vi ste slagali ljude koji su vam poverovali. Ja mislim da biste vi sada, ukoliko ste iole ozbiljan čovek, molim vas, nemojte da me prekidate. Niste predstavili. Jer uloga voditelja da... Niste stavili njenu sliku. Nemojte vi ulozi voditelja. Dakle, vi ste ovdje... Ja treći put, jer nismo ni mi, ne preispitujemo ni mi vaš tekst. Niste napisali ništa o njoj. Samo stavili ime i prezime. Devojka koja je moja sagovornica. To je bio način da istaramo od vas njen identitet.
Devojka koja je moja sagovornica nije želela... Odmah su objavili slik. Devojka koja je moja sagovornica nije dala intervju za Nedeljnik kako bi sticala bilo kakvu vrstu popularnosti. Ja sam nju kao sagovornika proverila na jedan vrlo profesionalan način. Dakle, pošto je ona neko ko javnosti pre ovoga nije poznat u tom kontekstu, dakle, ona nije pisala knjige o svom susretu sa Margitom, nije pisala novinarske tekstove, javnost ne zna za taj slučaj. Jednostavno, postojali su ljudi koji su to mogli da potvrde. Takođe, ona nije žena koja je u bilo kom trenutku bila na bilo koji način predmet neke tužbe za bilo šta, a kamoli za klevetu, tako da nije imalo apsolutno nikakvog razloga da ja ne uradim jedan intervju sa njom. Ja da menjam reči sagovornika zbog toga što će to sutra nekome da se ne dopadne, smatram da nije profesionalno. Sa druge strane, smatram da bi vi trebalo da se izvinite, pre svega, ljudima koje ste obmanuli putem društvenih mreža. Jer ste vi zloupotrebili svoj neki status poznavaoca rock muzike i ubedili jedan ne mali broj ljudi da moja sagovornica ne postoji. I oni su na osnovu toga, oni su na osnovu toga što ste vi napisali... Da ste napisali tri strane laži. Oni su na osnovu... To takođe nije. Ivana Borić nije htjela da dođe u ovoj emisiji, ali je takođe rekla kako nema nikakav problem da pokrene sudski postupak protiv svakoga ko kaže da je bilo što što ona rekla na istinu. Dobro, ali ajde ovako, novinarski... Mislim da je to stvarno strašno. Da li mislite novinarski da je u redu, da je u redu sve što je napisano u tom tekstu. Dakle, danas iz ovog ugla, jel biste vi nešto promenili da ponovo pišete sada tekst, da vam broj izlazi za dva dana, da li biste nešto promenili? Apsolutno ne bih. Ja sam imala intervju sa Ilanom Fernandezom, čovekom koji je svojevremeno bio vođa kolumbijskog narkokartela, koji je meni u intervju rekao kako je prvi put sa 13 godina prisustvovao u ubistvu i kako to njemu nije bilo ništa čudno. Ja zaista nisam mogla da menjam njegove reči. On je nakon toga odslužio kaznu. Sada je jedan potpuno regularan građanin, vrlo bitan u nekim krugovima i on je rešio da podeli sa čitaocima svoju životnu priču koja je vrlo komplikovana, vrlo kompleksna. Ja zaista smatram da kao novinar nemam pravo da menjam reči svog sagovornika u intervju. Kakva je bila, kakva je bila Margita? To ću pitati sada jedno i drugo. Meni je ovo samo, ja bih voljela, izvinite što vas prekidem, ja bih voljela samo da mi gospodin Dušan Vesić kaže odakle mu ideja da bi Nedeljnik izmišljao sagovornike, odakle mu ideja da tako nešto... Ma već ti je rekao 5 puta, ja znam za tu ženu da postoji, ja znam čak i da... Odakle vam ideja da izmišljate? Ja znam čak i da ona išla kod Margite da piše maturski rad. A odakle vam ideja da izmislite sve? I odakle vam ideja da se sada ne izvinite? Ideja mi je otud da bi izašla s njom na videlo. Ali ja nisam dužan da izađem sa njom na videlo. Ovde nisi stavila njenu sliku, nisi rekao ništa o njoj, samo si dala ime i prezime, to ne znači ništa. I to je bio način da isteramo tebe. Gospodine. Onda si objavila i njenu sliku, i njen tekst, sve si objavila. Gospodine. Dobrali ste do toga došli tako što ste napisali neistinu. I treba da se izvinite ljudima. I to kvalite. Ne razumem sad. Zato da ispadnem glupo društvo, razumiješ? Da kaže, ej, vidi budala, sad ćemo da ti pokažemo da postoji. Inače ne bi pokazali. Da, ali vaš, recimo, urednik Veljko Lalić, čovek je jedan od onih koji su reagovali na sve ove demantije i onda kaže, svaki put kada imamo neku dilemu, imamo 6 kolegijuma nedeljno i na njima smo pričali o magiji, izbacimo tekst. Pitamo da li je novinarski da se pusti, svi imamo različit stav, ne postoji Nedeljnik, šta je to i tako dalje, otvorena i nezavisna medijska kuća, nisko profitabilna i samostalna. I zato ako me lično pitate da sam video onaj tekst, verovatno ga ne bih ni pustio, ali ne zbog onoga, zbog navoda Lidije i Vesića, već što mi ne drži pažnju do kraja. Novinarski, sve na mestu, to je jedino pitanje koje mi postavljamo sebi kada imamo sporan tekst. Apsolutno. I u čemu je tu... Evo, ja ću izvinjavam što sam... Koje je pitanje? Treba nam zaključak sad da ovo razgovore. Da li se promenilo mišljenje o Margiti Stefanović? Vaše o njoj, vaše o celom tom pokretu, kada ste čuli od vaše sagovornice šta je u stvari ona videla i sve to sročili u jedan tekst, a u isto vreme i vaše mišljenje, Dušan? Pa, nakon intervjua koje sam obavila, moje mišljenje se jeste promenilo. Ja sam, naravno, imala svoj stav i o tome zbog čega je Margita njoj u nekim situacijama neke stvari rekla. Taj razgovor se, mislim, na osnovu onoga što sam čula u intervjuu, naravno,
naravno. Taj razgovor je počeo tako što je one su došle u taj stan, sele. Margita je pitala zajedničkog prijatelja koliko mogu otvorena da budem. On je rekao može da budeš skroz otvorena i ona je krenula da govori. Ja sam imala naravno neke svoje prosto zaključke, neka svoja mišljenja o svemu tome, o njenim razlozima. Šta ste zaključili? Dakle, vi niste generacija EKV-a. To nije, uopšte nije bitno šta sam ja zaključila. Sa distance, pa jako je bitno, kako nije bitno. Zato što je to intervju u kom nije bitno. Mi svaki razgovor radimo da bismo doveli neku priču do nekog zaključka. Šta je vaš zaključak na osnovu celog ovog testa? Pre svega to je, da se razumemo, da ne menjamo teze. To je intervju u kom nije bitno moje mišljenje. Bitno je mišljenje sagovornika, bitna je impresija sagovornika i pre svega bitne su činjenice koje sagovornik iznosi. Dobro, tu ste rekli, ali da li se vaše lično mišljenje, kada ste razmišljali vaše mišljenje o Margiti i o EKV-u, promenilo posle intervjua koju ste uradili? Pa iskreno nije. Nije u mnogome. To je jednostavno bila jedna priča o jednom trenutku iz njenog života, o jednom popodnevu koju je ona provela sa jednom u tom trenutku i dalje devojčicom, mladom ženom, kako god hoćete. Jedna priča o nečemu što je prilično tužno, ali zaista ne vidim zbog čega bi mi se promenilo mišljenje o njenoj muzici, o njenoj umetnosti ili o bilo čemu. Ne vidim zašto. Mislim, ne znam, možete da postavite malo detaljnije, postavite pitanje. Ja sam došla iz drugih razloga. Ne, završamo, evo, tražimo zaključak. A šta vam nije dovoljno detaljno kada vas neko pita za mišljenje? Mislim, u koje detalje treba da ulazimo? Na što konkretno mislite? Na koji deo teksta? Na koji deo? Ne, ne pitamo vas za deo teksta, nego za vaše mišljenje. Konkretno na njenu umetnost. Vrlo je konkretno, mislite na njenu umetnost? Na njenu umetnost mi se nije ni malo promenilo. Dve strane laži koje su iznete ovde. Evo, recite to u formi zaključka. Pričamo o tome kako sam ja svesno obmanuo javno da ta žena postoji. Ne pričamo o tome da Magi uopšte nije bila u stanju u tom momentu da vodi razgovore, takve razgovore na dve strane, svačega. Nije bila u stanju. Je imala svašta nešto od bolesti, ali ne one bolesti. Vi ste rekli i počne jednu rečenicu, pređe na drugu, a završi sa trećom. Mnogo mi je teško da to kažem. Ah, to je tako je bilo. I sad, i od jednom dve strane intervjua, koji je prvo intervju, pa je onda mačevski rat, pa na kraju ne znamo šta je bilo. Kada je izmišljotina, totalno. Dakle, vi mislite da ona u tom trenutku, par meseci pred svoju smrt, nije mogla da da ni jedan intervju, znate? Znam, ja sam pričao s njom i znam kako je pričao. Imaš ovde lekare koji je ocenio kao konfuz. Ona nije u stanju da priča. Nije u stanju da priča toliko i tako. I čak i da je u stanju, u tvom online post tekstu ima rečenica, Margita je u tom trenutku bila jako bolesna. E, a onda je neko uzeo i zloupotrebio to što ona bila jako bolesna. Niko nije zloupotrebio to. To si ti, tačno ti, znaš. Čak i da je bila u stanju da to ispriča, kao što svi znamo da nije bilo. Pa čekajte, je li ona ili je Ivana? Ipak, dakle, nije... Ivana je radila intervju. Ja to mogu da znam šta je bilo između... Da, ali šta tu još nije tačno? Ako kažemo da ona nije mogla da govori, odnosno da nije mogla da sklapa rečenice kako treba, to znači da je ceo tekst onda, po vašem mišljenju o nju... Jeste. Besmislen. Ja to kažem da... Evo, sedimo u društvu najveće plaživice novinarstva u Srbiji. Ne, ona je uradila intervju sa nekim koji je radio intervju sa Margitom. A ne, imaš tako, imaš član da je zakon o javnom informisu, dužeš da proveriš makar elementarne činjenice. Makar to da je tu nije umrla negde, nego umrla je ti na klinici. A vidiš od čega je bila bolest. Znaš, u Aliji su i hepatitis C, od svega što ima. Znaš, pa nema smisla. Zašto? Čemu? Šta sad hepatitis C? Još pored dejica, epilepsije i toksoplazmoze, još hepatitis C. Znaš, nije im dosta, nego daj još nešto. Pa nema smisla. Znaš, samo to govorim, nema smisla. Čemu to? Njena priča je suviše strašna. Istinita priča je suviše strašna da bi bilo potrebno ovo. Šta ćete da radite vi sada, a tiče se ovog teksta u nedelju? Šta ću da radim? Prvo, došao sam ovdje da kažem ljudima zašto ja sve ovo radim. Ne bi za 10 godina neko uzeo da piše novi maturski rad ili diplomski ili nešto i da naleti na ovo i da citira. Da kažem svima da je to jedna velika laž. Ovaj broj nedeljnika u kom se nalazi taj tekst nesrećni,
Margit je jedna velika laž. A šta je istinito? Ili istinito ovo što je pisala Lidija Nikolić? Koju odgovornost ima? Ne razume da je u isto vreme pedagog, sve i majka, tom čitavcu možda. Znaš šta, da ne može, nema pravo. I šta ćete vi da uradite sada? Ne znam, ja neću da uradim ništa. Ja nemam živaca da posvetim ceo život ovome. Ali postoji jedan ozbiljan advokat koji nam se javio, koji je Margitin škotski drugi posljednji advokat koji je zastupao u životu, koji je nagovestio tužbu. Dobro, a šta ćete vi da radite kao nedeljnik i vi? Ja pre svega, znači, prosto ne mogu da verujem kako se vodi ovaj razgovor i koja je ovde zamena teza pitanju. Gospodin je dobio ponudu od redakcije nedeljnika. Imaš 15 laži ovdje i nisi nijedno demantovao, nijedno. Koju ponudu? Samo sekundu. Gospodin je dobio ponudu od redakcije nedeljnika da objavimo njegov demant, iako on nema osnova na demanti, zato što on u tom trenutku nije bio prisutan dok je Margita razgovarala sa Ivanom Bori. Tokom intervjua sa Ivanom Borić, to je ispravljanje svojih laži, da nije umrla gde ti pričaš, da nije živjela u domu za nezbrinutu decu na Voždovcu. Kakvu domu za nezbrinutu decu, o čemu vi pričate? Za nezbrinuta lica. Za nezbrinuta lica, prema me hvataš da... To su stvari koje su vrlo dokazive i koje mogu da se potvrde. To su stvari koje su vrlo dokazive, to sam ja demantovao. O etičkoj crti objavljivanja bolničkih nalaza i o tome koliko pravo neko ima da uzme nečiju umrlicu ukoliko nije u najbližem srodstvu ili posrednik da bi to posle objavljivo u knjizi, o tome neću. Mislim, ovde je kao prvo jasno. Ja imam pravo na to. Po zakonu o javnom informisanju... Nisi ni pročitala zakon o javnom informisanju, došla si tu da se svađa s vama. Ja uopšte nisam došla da se svađam s vama. Nego si došla šta? Ja sam prosto ne verujem što se dešava. Jesi došla pobogu da demantuješ makar jednu od te gomile laži na koje sam ti ukazao dobronamerno? Ne, ja sam došla da kažem da ste vi... Da li si ti svesna da ćeš ostati večno zapamćena kao lažljivica? A zašto? Gospodine, vi ste rekli da žena ne postoji znajući da žena postoji. Vi ste učinili da silni ljudi koji su poverovali vama se obrukuju. Ali ti ne demantuješ 15 laži koje sam ti našao. Nijednu nisi demantuo. Jer mislite da je neka od tih laži? Ja sam proverila kasnije sve. Ti imaš obavezu da demantuješ... Ja zaista ne umem da vodim razgovor. Ne možeš da vodiš razgovor, jer si slagala 15 puta svoje čitaoce i nijednog trenutka ne pokazuješ uopšte ono da si kaj. Treba nam veći zaključak ovog razgovora. Znam da nam treba veći zaključak. Zaključak je kao prvo, da je... Kaži da ti je krivo, kaži nešto. Ja sam očekivala da se vi izvinite ljudima koje ste slagali. Ja se izvinjam ljudima, što si mi pomanuo da Ivana Borić ne postoji. I treba. Ajde sad ti izvini što si napisala napisala tekst koji je urađen na osnovu... Koji ne demantuje ni u jednom trenutku ništa što sam ja rekao, nego služim za vređenje mene. Ajde, vidi. Kad ćeš 15 laži koje sam ti nabrojao taksativno... Miljana, ajde. Da ne demantuješ makar jednu... Da, ajde. Kaži da ja lažem da je umrla na infektivnoj klinici, kaži da ja lažem da nije prodala dva stana u centru Beograda. Ne razgovaram tako, izvinite. Kaži nešto. Nemam šta da kažem. O svim tim stvarima mogu da razgovaram, ali... 15, pazi, ne jedna, dve, tri laži, 15. Dobro, pustite, evo, da kaže i da završi. Šta da kaže, ne demantuje nešto od onoga što sam ja napisao. Kao prvo. Neće to uraditi nikad. Kao što sam rekla, on ne može da demantuje mene, može da demantuje moju sagovornicu. Moja sagovornica nije htela da dođe u emisiju, zato što ne želi medijsku pažnju. Gospoda očito žele medijsku pažnju, jer im odgovara da prodaju knjige. Koja je objavila jedan tekst koji se njima učinio očigledno pogodnim za tako nešto. Tekst je urađen po svim profesionalnim standardima, dakle, postoji difuzni snimak. Čak se devojka i javila, potvrdila da je apsolutno sve devojka autorizovala tekst i naknadno se javila, potvrdila da stoje iza svake izgovorene reči. Postoje ljudi koji mogu da potvrde taj susret, postoje ljudi koji su prisustvovali tom susretu. Tokom intervjua, pre svega, ja sam dobila tu informaciju koja može da se potvrdi. Ne, išao je neko drugi. Kako se zove, koja može da se potvrdi, meni je Ivana Borić tokom razgovora pre svega rekla kako Margita uopšte
uopšte nije bila nesposobna za razgovor. Naprotiv, kako je govorila vrlo lepo, tečno, kako ona čak i nije morala da je postavlja mnogo pitanja, da je bilo drugačije, ja bih napisala drugačije, nema apsolutno nikakav problem s tim. Mi nismo imali nikakav problem sa tim ni da se objavi demanti, s tim što je gospodin prekršio neka pravila koja su zakonski određena i objavio to na svom Facebook profilu. Da, hvala vam, da. I mislim da zaista napadanje jedne takve redakcije je vrlo nedeljnik. Nedeljnik su odlične novine, ozbiljne novine. Zato sam ja zgrožen time. Znaš, da je on objavio neko, bez veze neko. I onda ste rešili da ih napadnete tako što ćete da kažete da je sagovornik izmišljen. Ja dajem svaka energija 150 dinara za ovo i uglavnom sam zadovoljan. Tim što nađem unutra, onda dam 150 dinara za nešto što mi ode ovako prstom u oku i kao nema veze. Nije važno. Gospodine, mogu samo jednu? Hvala, samo jednu rečenicu, mi smo isto više vremena potrošili. Vi pretpostavljam da spadate u grupu ljudi koja se zalaže za neku slobodu mišljenja. Ovim, ja spadam u grupu ljudi koja se zalaže za istinu. I za istinu. Ja imam 7 televizijskih serije, 3 knjige u kojoj nema jednog grama laži. A ti imaš 2 strane laži od 2 strane. Ti imaš 1/1. Vi se zalažete za istinu koja vama odgovara i koja vama pomaže da prodate knjige. Ne, draga moja. Da diskredituje se sagovornicu na najgori mogući način, kad neko umre na infektivnoj klinici, znaš, a ne umre negde tamo gde si mu ti odredila. Znaš, to nema veze sa problemom. To je sadržaj intervjua koji ste vi imali pravo da demantujete i to pravo ste izgubili. To je laži kojih ima ko hoćeš. Pa ti si potpisnica teksta. Ajde, vas da nastavite ovaj razgovor, mi ćemo vidjeti vesti sada. Hvala vam, hvala vam, hvala vam što ste bili gosti ovog programa. Idemo dalje. Idemo na vesti. I to je to.